Pozdrav ljudi, dobrodošli u podcasting. Pozdrav Đape iz Banja Luke. Pozdrav iz Skoplja. Drago mi je što vas vidim ljudi. Nice to meet you too. Kako ste? Ne znam za tebe, a ja sam... Aj ti, brate. Da ne kažemo stariji si, brate. Pa jebite se oba dvojica, da. Kao zmaj, kao mladić od 24. Tako trebamo to. Kako si ti, Đape? Odlično, brate, da se ne žele. Nije loše. Tako treba. Gorane, ti, brate? Malo kasnije. Dobar, brate, super, spremamo konvenciju, sve super, Skoplje, radimo, brate, i to je to. Super, super, drago mi je da to čujem. Gorane, podcast je, Pedi je već bio gost u podcastu, brate. Evo, reci mi, kako si krenuo da se baviš tetoviranjem, brate? Onda to je bilo, brate, 2005. 6. Znaš, u to vreme nije bilo ko sad. Uzmeš ti mašinicu, dva meseca i sve znaš. Dobro je rekao na ovaj podcast koji su radili ovi naši popina, onaj please guys, don't start with tattooing. Ali dobro, u to vreme, brate, krenuo sam da radim tetoviranje, sam učio sam srednju školu, bio sam baš klinac i onda su bili oni coil mašinice, igle, lemili smo igala, znači to je bilo pakao. Nije kao danas što je mnogo lako da dođeš do sve toga. Dobro. I tako, brato, 2005. vamo pun gas. Pa sve od početka pričam. Šta te zanima? Pričao sam, brate, s Pedijom baš kako je izgledalo tetoviranje u to vreme. To mi je vrlo interesantno, brate. Ja negdje imam sliku kad je Mičić započeo u prostoru... Od prilike ovako, kao gdje sam ja sad u čošku sobe. Sjećaš se tog, to moraš reći. Da, smo se pratili svi, brate, nismo imali Instagram, nismo imali Facebook, nije bilo ove social medije, pa to je sve u svoje vreme tako krenulo da sad je baš ono, druga dimenzija tetoviranja. Tako je, brate. Pedi, mislim da smo ja i ti baš pričali, brate, da je scena bila manja, ali da su se ljudi držali, brate. E, Pedi, ja i Pedi smo skozi, ovo neću da zaboravim, izvini što te prekidam. Pedi možda se ne sjeća, ali ja se sjećam, ja sam upoznao u to vreme bila konvencija u Kragujevcu. Mislim da je bilo 2000... Se sjećaš? 2007. A kaki sedme? Peta ili šesta, već, tako nešto. Ili šesta, 2006. je to bilo. Bravo, brate. Jest, tu smo se upoznali prvi put. Ja tetovirao možda dva mjeseca, tri sam imao u studiju tada. Ja sam putovao, ja tako sam nagrizao na Balkan scenu, niko me nije znao, brate. Jeste, niko se nije s nikim znao i onda je bilo svaki put oduševljenje kad upoznaš nekoga ko se bavi istim poslom, ko tetovira, još ako ima studio, ako to nije kućna varijanta, lijepo su to vremena bila, mada, aj ovako, ali ja moram to sad javno da kažem, ta jebena sujeta, osjetli smo i ja i ti to, vjerovatno i ti, Đape, žalosna je stvar što sujeta javne mreže prave od poslovnih prijateljstava koja prerastu u jebenija prijateljstva za koja mogu ladno reći da mi Mičić nije ni kolega, ni ovo, ni ono, nego prijatelj. Toliko smo puno toga prošli i zbog jebene lažne sujete, zbog drugačijih uslova, zbog ljubomore, izgubi se to. Ovako je, bote. Slažem se sa tobom, brate. Žalosno, ali je stvarno tako. Ljudima je postalo bitnije ko ima više pratilaca, ko ima više lajkova, ko ima bolji filter, bolju aplikaciju da prikaže rad i ljudi se onda osjećaju, ne znam, uvrijeđeni. Tako je, brate. Lako te ponesu, brate, društvene mreže, pa znaš, ljudi daju sebi da su nešto, brate, a znaš,
Svi smo mi nešto, svi smo mi posebni. Mičić, pogotovo. Tako je, slažem se, brate. Slažem se. Pa ne, jes tako, nemoj biti lažno skroman. Ne znam, je, ja ću otvoreno reći, ja sam prvi sa Balkana koji je dobio sponzorstvo jedne velike kompanije. Mičić je prvi koji je dobio svoj set. Alo, ljudi, imat svoj set boja u Eternalu, aj nećemo se zajebavati. A sad se ta sponzorstva dijele i šakom i kapom, koji ima više polove, a kogo ne gleda se... Ali tako je, bogati. Ali u ono vreme, baš si trebao da budeš dobar, nije postojao ni filter, nije postojao ništa, brate. Baš si trebao da budeš dobar artist i kvalitetan artist, da bi ti nešto te neko tebe iscemo za da bi dobio ti nešto, kapiraš? Bož saču. Nego nagrada. Osvojiš nagradu na jakoj konvenciji i, brate, ne treba ti Instagram, ne treba ti Facebook, ne treba ti ništa. Ljudi jedva čekaju da te vide na nekoj od konvencija. Pa ja i ti imamo u guzici bar milion kilometara zajedno. E da, u ono vreme meni smo bili uvijek. Goran, evo sad Pedi je pomenuo, brate, boje i da ti imaš color set. Šta misliš, brate, o ovoj promjeni boja, brate, za EU? E, pričao sam o tome baš kad bilo pre 2-3 meseca, uključio sam se, nebo kakvi, 25 godina dana, baš onda kad je bilo ekspanzija oko boja i oko ono sve. Mislim da je to samo priča da prođe za marketing za pare. Pošto kao šta, kao sad, što su jake boje i pigmente, nikad nisu bili, brate. Da. Tako da, to je, da, nikad jači od sada. Ne može ti da, mislim da to pravi neki monopol za da prave pare. To je moje mišljenje. A sve ostalo, neću da napomenem ko, neću ništa da kažem o tome, tako da nek stoji na tom. Ok, vrte. Mislim da neka grupa pravi svoj monopol da bi uzimala malo više pare što treba i to je to. A da li misliš da su boje ostale istog kvaliteta, brate, ili, pošto lično ja sam morao ovdje da promijenim, čini mi se da su vodenije, brate? Ne znam, brate, koje boje. Eternal, na primjer, nikad nije promijenio, nema ni da pusti za Europsku uniju, pošto neće da propada svoje boje. Da. Ja sam bio na taj glavni sastanak na Eternal Inc. u Detroitu. Nema šanse da pusti. Sad, znaš koja je fora Eternala? Sad će Eternal isto da pusti za Europu, ali ima samo da stavi etiketu da je sve to kako što treba, sterilizovano, napravljeno kako treba i to sve isto prodajemo. Tako da nema ništa da promeni u bojama. Neće da se blamira kao neki drugi brendovi što su stavili kao vodenije boje, kao ti šta kažeš. Da, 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 vrati. U tome se radi. Ali kako što je sad jak pink pigment za bojama, nikad nije bio jači. Reci mi, Goran, kako si se odlučio, brate, za kolor? Da radim kolor? Da, sećam se, ti si radio ranije black and grey. Pa to ja svaki dan radim black and grey. Ali vidi, radim svaki dan black and grey, ali nešto me kolor baš ono, baš mi je realizam. Kolor mi je realizam, nemoj da me shvatite pogrešno, ali hiperrealizam i realizam je kolor. Black and grey je prepoznatljiv, kad kažeš tetoviranje, zna se da je black and grey. Da, jest. Kapiraš, a ovo je krenulo, brate, da bude u sasvim drugom meru tetoviranja, kolor, u ono vreme. Sad je već sve to normalno, sve to isto i ja razmišljam da neki ljudi se samo šaraju, brate, i da je black and grey, kolor, nema to nikakve veze. Šta ti misliš, Pedi? Pa pazi, ja kolor isto tako pričali smo, volim, obožavam ga, koristim više brendova, više kolor brendova, jel, ali boje su dovedene do jednog savršenstva, jer na svojim klijentima, znaš koliku razliku vidim kad sam ih tetovirao u koloru prije 10 godina, imam par klijenata s par rukava gdje se tačno vidi po gradaciji, po pigmentu, po jačini pigmenta, po zarastu, po svemu ostalom. Da, ima ogromne razlike. Mislim da su boje dovedene do jednog savršenstva, obzirom da se radi o koži, da je, šta ja znam, ja isto tako volim kolor, mene kolor privlače, ali upravo što Mić kaže, privlače me realni
motivi. Na svakodnevnoj bazi radim black and grey, kolor kad me zapadne, ako je dobra ideja, ako je sve ok, izbacimo, odradim. Naravno, ali šta znam, meni je black and grey zahtjevnija varijanta, puno. Znaš, sve zavisi kako ko to gleda. Znaš, meni, brate, teže black and grey nego kolor. Vidiš, to ti je ono, meni je kolor, sjedi, vidi na papiru kako šta radi, kako koža reaguje, dok mi je black and grey ono, svaki veća uživancija, razumiješ? Lakše mi je raditi, čisto što sam se navikao na to, ali mislim da je poenta svega što Mičić kaže, upravo javne mreže. Čovjek radi black and grey svaki dan, radi kolor koji ja, kad ga zapadne, neko jako, svi mi. Znaš, jer, ali kolor kao kolor za realizam, mnogo prijatniji oku, just. Vizuelno ti daje puno veću slobodu rada. Nisi toliko vezan za papir kad radiš u koloru i za referencu, koliko si vezan kad radiš black and grey. Moje mišljenje. Da, okay. Nekome je teže, ja sam jedan od rijetkih, kome je lakše. I u to vreme, ja i Peti smo krenuli u to vreme, sad kako kažem u to vreme, to je pre 10 godina, brate, nije puno vremena, ali baš se ta tu industrija promenila u tih 10 godina. U tih 10 godina, previše, ja mislim. Onda su došao Cheyenne, došli su cartridge, došli su svi ostali koji su krenuli da budu baš ono, kao smo se pitali, brate, šta je ovo, kako ovo, zašto ovo. Onda bila baš ekspanzija pred između 7 i 10 godina. Znači, toliko brzo napredovalo sve, da, bravo. Eto, viš što je zarast. Black and grey, brate. Krenula ona ekspanzija da se više trudimo o tetoviranju. Znaš, nije bio filter, nije bilo, baš smo se cimali da radimo kvalitetni za razliku od danas. Koji rade. Ja mislim upravo to, svi vide 100-150 majstora na Instagramu, požele svi biti ko oni, i ljudi se jako malo trude da dospiju do nekog malo većeg levela. Ne govorim to ni u svoje ime, ko ni Mičić, u svoje, ne mislim za sebe da sam neko nešto, ali mislim da su se ljudi artisti, unazad 7-8 godina, puno više trudili, jer je samo tetoviranje bilo puno više zahtjevnije nego sad. Što Mić kaže, 2 mjeseca platiš kurs kod dobrog majstora i ti jesi naučio osnove, tako da manje se ljudi trude sad, čast izuzetcima, naravno, i na našoj sceni i na svjetskoj sceni. Ja se divim ljudima. Dolaze u studiju, imam baš, ja to dešavam, mislim, svake nedelje ako ne. Dolaze u studiju kao, hoću da krenem tetoviram, ja ga sednem, kao vidim, kao znaš da crtam, ne znam da crtam. Kao što bi ti krenuo da tetoviraš, pa hoću para, brat, iskreno, znaš. Svi zbog para i svi misle da je upravo ono, da je nama život lak. Žalosno je, ljudi. Je lak. Žalosno je što se to dešava. Ista je situacija. Ja nisam ni sanjao da ću imati, ne znam, 2023. 9 majstora u studiju. Od toga 3 rade realizam, od toga, znaš, i učim ih da ne tetoviraju zbog para. Zato tattoo industry coming soon like music industry. More and more money, less art. Tačno. Nažalost, tako je. Pa nećemo da bude tako. Bar mi ovdje nećemo. I zato radimo na ovome, tako da to je to. Živio, sine. Joni, lepo se provedi na more, ba to. Kažem, šta znam, meni je poenta, recimo nakon i Amerike, nakon svega, poenta mi je bazirati se u svojoj zemlji, posvetiti se duplo više svom studiju, svojim ljudima i vratiti kontakte sa majstorima iz okruženja.
umjetnicima iz okruženja, iz razloga što mislim da smo stvarno talentovana regija, da imamo tu, imamo evo u Novom Sadu otvoren studio, pozdravljam, respekt na svjetskom pa nivou, institucija. Da. Popino je odradio svoj san, ko ja svoj prije 15 godina, ko Mičić svoj prije 10-12, znaš, i nismo mi na nekom down levelu. Na jebenijem smo levelu od puno većih zemalja, pogotovo sad što sam vidio po Americi. A Mić nek ti kaže šta se dešava na istočnoj obali, pošto je više bio tamo. Mi smo, brate, Balkan, ajde da kažem da se fokusiram na Balkan isto i pošto je podkazne za Balkan u stvari. Mi smo institucija za tamo. Ali bukvalno, kao vam kažem, institucija. To tamo što se dešava, možda je sve super, ali tako izgleda na social media. Da. Samo to, toliko imam da kažem. Znači, mi kako što se zalažemo za svoj studio, za posao, za majstore, za sve oko nas, oni tamo to ne rade. Oni rade, kao što sam rekao, sve zbog para i zbog marketing. Ako ti nećeš marketing, get out. To je to. Znaš ko ima više termina? Džabe, tamo. Kakav god je studio u pitanju, onaj studio koji plaća online i za social networks, ko plaća veću reklamu. Za naše filmove su to cifretine, brate, od po 15-20 hiljada dolara na mjesečnom nivou. Jesam li u pravu? Da, zato smo i mi krenuli, brate, da pravimo studio u Njujorku i samo sam krenuo ruke, brate, nisam htio da produžim to. Iskreno, ja sam ugrizo tamo, sve sam video šta kako se radi, ali brate, ne možeš da konkurišeš ako nemaš pare. Mislim, džabe ti tebi yard, džabe ti sve, ti tamo malo samo da si famous na nešto, da se upališ oko njih, brate, ti prođe ovo s kraj. Ne zanima ih ti kako te to vira, znaš. Vidiš da. Koja je to razlika sa nama koji smo s Balkana. Znaš, rijetkost je burazero da neko iz Evrope ide u Ameriku na tetoviranje. Obično je kontra. Amerikanci dolaze u Evropu i na jebeni Balkan na tetoviranje. Tako je. Balkan fucking power. Jeste, brate, sve se svodi na marketing, brate. E, vidiš, sad se vraćamo na onu priču. Zašto smo mi na Balkanu? E, ovaj je bakav, ovaj je nakav, ovaj je ovo. Brate, doživio sam u Beogradu da niko s nikim ne priča sunce ti poljubi. Pa ljudi, daj, svijeste se malo koji vam je kurac. Iskreno, evo, iskreno pitam to, nek bude, nek se nađi uvrijeđen kogod hoće, jebe mi se. Al burazeru, prijateljstvo, da mijenjam zbog posla, da na Mičića dižem nos, zbog čega? Zbog... Ne znam, eto što Mičić ima set boja, ili što ja imam jebeni ugovor sa Čenom od drugih. Ma daj, brate, pa daće Bog da ste svi takvi, ali aj malo zagri stolicu, aj malo polomi leđa, aj napravi 150.000 km godišnje, aj dobiđi malo oba konvencije po Evropi. Aj da se ne zajebavamo da se ne prave konvencije, ja jedva čekam konvenciju u Skoplju. Isto tako i konvenciju u Sarajevu, što radi Zix. Čovjek koji je proputovo vidio kako se šta radi. Da, sad radi ovaj vikend pre mene, tako ne? Da, ovaj vikend, ne, dva vikenda prije tebe. Sljedeći vikend je konvencija tamo. A evo ja bih da iskoristim priliku da obavijestim sve kolege. Krajem godine ćete dobiti poziv za konvenciju jedan lijep ekspo u Banja Luci. Bravo. Na vrijeme ćete biti obavješteni. Vođen svim svojim iskustvima na konvenciji, izguglajte Gleisdorf Tattoo Convention prije jedno 10-12 godina kako je izgledalo. E, to želim da napravim. I ako Bog da, u saradnji i sa Zixom, i u saradnji sa Mičićem, i u saradnji sa Brkicom i svima koji su raspoloženi da podignu svijest ljudi na Balkanu, da zatvorimo taj jedan lijepi krug s nekim happeningom o tetoviranju gdje će svi učiti jedni od drugih, a gdje neće hodati ovako dignuti noseva jebiga. Tako je. Lepo, brate.
Goran, i u Skoplju je uskoro konvencija, brate. U Skoplju je za dve nedelje konvencija. U organizaciji sam ja, brate, i moj dobri Blaže Atanasov. Pravimo ja i on, pošto niko nije hteo da radi konvencija, tako da ja sam hteo da radim 2020. Onda se desila korona malo, brate, i znaš kako je prošlo sve to, sve ta panika i sve, ceo sistem kako je bilo, i malo smo stopili, nisam, izgubio sam volju, ono da kažem, ali evo opet smo se vratili i sad bit će jača nego ikada, ja tako mislim. Nemamo puno, imamo 50-ak artista, ali sve artiste su na nivou. Znači, nema da, mislim, neću da podcenjivam nikoga, ali hoću da napravim neku konvenciju koja će da bude da, i da traje ostatak. Da, da preraste u tradiciju, brate. Tradiciju da preraste. Brate, imate li neku zanimljivu, neki, neki događaj, brate, sa konvencijom, možda zajedno, jel? Puno, da. Konvencija je najbolja stvar. Znači, bukvalno smo išli, ja i Pedi, na konvencije bilo, brate, u jednu godinu da smo otišli na 15 konvencija. Znači, to ti je u mjesec dana možda po dve konvencije nekad. I nismo išli, nismo išli da ni uzimamo nagrade, ni ništa živo. Prioritet nam je bio da vidimo. Da nas vide, brate, i da vidimo šta ima. Bravo. I u to vrijeme nam je bilo ono, prva stvar kad uđeš na konvenciju, ideš kod suplajera da pokupuješ sve živo, brate. Potrošiš sve pare. To se dešava, to je tragično što se dešava i danas kod nas. Makedonija nema ni jednog suplajera. Banja Luka, ne znam šta ima, kako ima. Da. Zato, aj već čim smo krenuli, najavljuje monopol Tatko Premović. To je to. To treba da se desi i na Balkanu i kod nas i kod vas, tako da bi imali nešto dobro. Tatko, pošto još Premović će da uđe u legendu. Da, pošto već se cimamo puno, sve još radimo na crno. Mislim, još se radi na crno, još se švercuje roba, još se švercuju igle. To ne smije da bude tako više. Da. Ne smije iz razloga što smo zemlje gdje nemamo zakona, gdje nemamo carinskih brojeva, no, vezano za... Ja sam se u svojoj zemlji izborio, volio bi da se neko nađe i u Srbiji. Mičić će se izboriti u svojoj zemlji, jer biti suplajer je jako jebena, jako ozbiljna stvar na ovom podneblju. Ja prvi imam problematiku, treba mi Indiga, ne mogu doći, treba mi ovo, pa se sjetim kako mi je lijepo 200 km dalje, imam i Amazon, imam ovo, imam online kupovinu, u mojoj zemlji to ne funkcioniše. Trebamo da imamo kvalitetne suplajere. Ne može se nazvati suplajer neko ko ima jedan brend boja, jedan brend crne ili dva brenda igala. Ljudi moji, trebamo se uzbiljiti malo s tim. A znaš što je zanimljivo, brate, ovde kod mene u Švedskoj, na primer, brate, kad odeš u supply shop, ti ako nisi registrovani tattoo studio, brate, ti ne možeš da kupiš ništa osim možda potrošnog materijala, tipa papir i te stvari. Igle, mašinice, boje, ništa. Bravo, zato što ljudi imaju zakone. Mi švercujemo sve. Nadam se da neće moji carinici da ovo gledaju. Ali ne zajebavam se, brate, ljudi me znaju i na carini i svuda. A razumiješ me, zašto nemamo zakona? Zato što se niko nije zauzeo za to. Zato što se dešava sve ovo što se dešava. Zato što, eto, što je on bolji nego ja? Daj da mu zabijem nož u leđa. Ovaj ako pokuša nešto, daj da ga stopiramo. Ne moram u svojoj zemlji to biti ja. Nek bude neko drugi, ali ajde da se to napravi, ajde da se to ozakoni, ajde da se prestane tetovirati po stanovima, ajde, što bi neko uzeo više para, recimo, što tetovira u stanu, zato što neće da prijavi djelatnost, zato što neće da prijavi radnika. Razumiješ me, Burazeru, ja u svojoj zemlji sam bio i DOO, ko zanatlija. Razumiješ me, što nema nikakve veze s tim, pa sam se uspio izboriti na neke stvari.
koliko plaćam porez u zemlju, neće ti biti dobro, tako da ne pričamo o to. Da, pa, drugačiji je porez u BiH, drugačiji je porez na moja primanja koja dobijam od čena, koja sam ostvario u Americi. Ja nešto idem da radim negdje vani ako mi nije regularan priliv novca i ovo. Upravo iz razloga zato što svoj posao i svoju studiju smatram jako ozbiljnim poslom. Fali mi samo mala začkoljica da me neko zatvori i da mi neko zabije nož u leđa. Tako je, ali nadamo se da će to promijeniti. Sve, zato je sve kako što treba i radimo na... Odšli smo sa teme. Što se tiče konvencija, znaš, koje su najljepše stvari na svim tim konvencijama, Đape? Evo, kod Mičića će doći jedan John Max, halo. Brate, svi znamo ko je on i šta je on, a znaš kako smo se upoznali. Sjećaš se Milana? Milana smo se upoznali John Maxom, da. Pa eto, te stvari i te kontakte nose te ljudi. Ljudi moji, sad se ljudi upoznavaju preko javnih mreža, mi smo prijatelji. O tome ti pričam. Zato su konvencije bitne, zato sam još potrudio da dovede neka svjetska imena na konvenciju. Iznenađeni ćete biti ko će meni sve doći u Banja Luku. Ali upravo iz razloga da i ti ljudi kad odu na druge konvencije kažu jebalo majku, vidu onom Skoplju ko je došao da te tetovira. Smiješna je stvar da... Još neko i tako se to gradi ime. Da. Ljudi moji, smiješna je stvar što se u mojoj zemlji pa dešavaju stvari da se glorifikuju ljudi koji kao uzdižu tetoviranje, a organizuju se konvencije gdje ima više nagrada i kategorija nego artista. I meni je smiješno onda da mene neko stavlja u isti koš s tim ljudima. Da li mislite, brate, da su ranije bile konvencije ozbiljnije, brate? Jer znam da si morao da imaš ozbiljan portfolio, brate, da bi učestvovao na nekoj jačoj konvenciji, brate. Da bi došao na neku konvenciju, morao si ispunjavati neke uslove kvaliteta, rada, ovoga, onoga. Mislim da, samo viš. Sad ću ti nađem poruke, čuvam na Instagram pred 10 godine, da vidiš kako ja molim mislim, ne molim, brate, šaljem poruku u Milano za konvencije, pa kao čekaj da vidimo tvoj rad, pa čekaj da ono, znaš, dok ti ne dođeš da se javi neki PDA, ljubim vas, aj molim te da ovo uguramo nekako, da napravimo. Tako je, brate, bilo sve, ali... Tako je funkcionisalo Albu Razeru. Jesam li garantovao za sve? Jesam kurac. Tako je. Ne mogu obraza radi jebuti. Tako je. To su se izbrisali, brate, nemam to ništa. Poenta priče, morosi da se zna za tebe, da se čuje, ne preko javne mreže, ne preko ovoga, nego gdje si bio, na kojoj si konvenciji bio, kog organizatora znaš. Nije ni bila bitna nagrada, nego je poenta da li ti promovišeš tetoviranje na pravi način kako treba da ga promovišeš. Zato ti pričam, zato se vraćam, dajte pojedini organizatori konvencija, uozbiljite se malo i otiđite na par konvencija godišnje pa postavite plakate svoje konvencije. Ja sam na sve jednoj Euro i svjetskoj konvenciji dobijao koverte sa zahvalnošću što sam tu, pa koverte od drugih organizatora da dođem i na njihovu konvenciju. Brate, ja prvi idem na hrpu konvencija sljedeće godine upravo da bih zvao ljude da mi dođu. Tako je, idemo zajedno. To se tako radi. To funkcioniše po tom principu. A ne po principu koliko ću zaraditi para. Da li ću dobiti par hiljada followera. Ja sam dobio 10.000 evra da sam za konvenciju skupio. Ako te zanima. Nikoga. Pa, ali je poenta, stari moj, u tome da je dobra stvar da se dešava sve ovo što se dešava, da se vidi razlika u organizaciji.
tako je. Ja bih volio da doživim na nekoj našoj konvenciji da imamo catering, na primjer, za artiste. Sjećaš se u Frankfurtu, recimo. Odvojen dio za artiste, za klopu, za ovo, za ono, gdje je klopa bolja nego od one što se prodaje gostima na konvenciji. Koji sad sam bio u dobru konvenciju, bio sam na dobru konvenciju sa pre, u, kad je bio u Lyon, u Lyonu sam bio, u Francuskoj, sa Ivanom Panajotom, sa ovim svima, sa John Maxomom, sa Mateom, sa Simom. Idemo tamo sljedeće godine, brat, do jaja konvencija, znaš šta je bilo, za artiste. 485 artista. Znaš šta je? Evo ja idem sad u septembru s Čejem Faktor Ideja. Čejen me pozvao, znači, to sa velikom čašću na 30 godina Berlina, Berlinske konvencije. To je moja prva konvencija u životu 2007. I znaš koliko bi bilo glupo, pored svih svojih obaveza, vraćam se kući na godišnicu studija i na svoj rođendan. Neko bi rekao, jebote, konvencija, šta ću tamo? Ali, ja, brate, pa, rođendan ću slaviti u putu, jebi ga, šta ću, tako je. Ne, ali pričam ti o tome, dobiti poziv na bilo koju evropsku konvenciju je jako velika čast. Znaš, i treba to cijeniti, treba otići tamo, pokupiti od organizatora koji to radi 30. put. Jebote, 30 godina iz godine u godinu. Krivo mi je samo što Miki Valeto nije produžio sa ovom danom, tako da... Samo i meni je, sa Mikijem sam se čuo koliko smo svi razočarani bili zbog Londona, znaš. Brate, London je nešto posebno. Da, da sam uhvatio i ja i ti to vreme da smo bili tamo, da sve to smo videli, brate, kako izgleda i nikad više neće biti to. Gods of Inc. je jedan... to sam teo da vas pitam sad. God of Inc., brate. Evo, ako hoću, iskreno, da ti kažem. Gods of Inc. Ne dopada mi se naziv. Prelijepa konvencija bila sve. Ali ne možeš s tim podcjenjivati neke ljudi koji neće dobiti poziv, koji nisu dobili poziv. Ja sam kad dobio? Ja sam dobio i sad poziv za drugu londonsku konvenciju vezano u avgustu. Što je, ne mogu otići jer nije to. London je bio neponovljiv, bio sam. Jako mi se recimo dopada stvar što Zix radi foru koju je radio Violeto. Štampa majice konvencije sa svim učesnicima nazad. To su male stvari. Ja sam prihvatio gostovanje na God of Inc. sad kad je radio u Frankfurtu, ali nisam otišao, brate, pošto bio na Uskrs. Ne, tako, na isti datum bio. Ja sam bio, recimo, u Americi i bilo mi je jako žao. Adam je otišao, hvala Bogu, neko naš. Adam je otišao jer u isto vrijeme smo bili u LA-u, prenio mi je iskustva. Ljudi moji, to su konvencije na koje svi artisti treba da odu i da se... Ne uslikaju tamo, ne istaguju tamo, nego da odu i da vide neke stvari. I po pitanju organizacije i po pitanju ozbiljnosti nekih velikih imena koji daju sve od sebe da rade sva tri dana. Kidaju se tamo jedu. Znaš, to su neke stvari koje ako Bog sveti da se isprave na ovom podneblju. Ima nas, ima tih Mičića, ima Popina, ima Brkica, Ziksova. Naučit će se neke stvari. Trebamo samo biti ovako, znaš, malo da se stisnu ruke, da se nosevi, da pojedinci ne misle da su Bogom dani. Iskreno, onako ću opet i pričam. Znači, Mičić ovo sve zna. Trebaju se podržavati svi naši ljudi koji se trude pa da nešto naprave. A isto tako ljudima koji se trude da organizuju neke stvari samo promocije radi i njima se treba reći, majstore, to se ne radi tako. Evo, ja kažem, neke stvari se na Balkanu ne rade kako treba. Znači, slobodno pišite meni, pišite Mičiću, pišite Popinu, pišite nekome koje... Postoji to da nisam vratio na bilo koga.
i kad me pitao i za savjet i za sve, tako da... Nikad nikog odbio ni ovaj nisam. Ružna stvar, sad mi je bio ovaj dečko iz Frankfurta tri dana u studiju da uči, da uči. Iznenadio se, nisam uzeo ovaj dinara, primio sam ga u šop, sve super, sve pet. I čovjek se žali na situaciju, recimo po Njemačkoj, oborena cijena, oboreno ovo, oboreno ono. I ne bilo oboreno, cijena je pala i u Americi. Da, trenutno u Americi, ako vam kažem da je oko 1000 dolara, 1000 i pol, Daily Session neće verovati. Kad sam radio, ja pre dve godine u Ameriku, ja sam cijela bila i do 2500, do 3. Minimum, da. Da, sad su baš došli, svi su hteli da odu za Ameriku. I svi kad odu u Ameriku, da, svi su otišli za Ameriku. O tome se i radi. Zato vam kažem da sad se vraća baš puna Evropa gas i idemo dalje. Idemo. Jeste, brate. Jeste. Ja vidim, brate, da i majstori sve više, brate, ostaju, da kažem, na Balkanu, brate. Više neće toliko da se cimaju ni na gostovanje, brate, niti hoće da odu preko. Znaš? Tako je. Tako je. Ja sam u Skoplju, ostajem u Skoplju, meni super ovde, porodica ovde. Imam neku svoju priču. Imam, sad sam otvorio još jedan studio, pošto nismo imali mesta u ovaj mali studio, nisam hteo kao još veći da pravim, brate, možda i napravit ću neki dan. Ja, brate, sad još veći. Znaš šta mi je Đape rekao, Mičić, prije jedno pogodni. Ne znam, moj menadžer postavio sliku, sedam nas, tetovira u 30 kvadrata, 14 ljudike. Daj, pedi, pa sramota, brate, širi to. Pa se nadam da ćete do kraja septembra vidjeti Belt, tu studio u novom ruhu, proširen na 100 kvadrata, tako da... Eto, pošto sam ti stavio. Mi smo, brate, 11 u studiju, pa sad ti možda vidiš. Isto, isti nam je broj. Evo, brate, moram da vas pitam, evo, oboje imate, brate, studije dugo vremena u kojoj rade drugi artisti. Koliko je teško, brate, zapravo i naporno imati više tatu artista, da se hendluje sve, brate, jer, znaš, uvek gde su više artista, brate, veći je i ego, znaš. Aj ti. Pa ja ću. Pa vidi, ne treba da razmišljaš o to kao... Treba da se postojiš kao prijatelj s artistima, to je moje mišljenje, znaš. Ako previše daš, previše ako ih ono na posao, aludiraš na posao, brate, oni sve ima da imaju ego. Ali ti samo im prekrastiš ego, brate, i tu si završio sve. Tako ja razmišljam o tome. Evo, ovako ću ti ja to reći. Kod mene u studiju ja sam više vremena sa ljudima iz svog studija nego što sam sa svojom ženom i sa svojim djecom. Nek ti to bude jasno. Ego u mojom studiju. Brate, ako ga ja nemam, ako ja zamolim svog menadžera, artistu u studiju, aj molim te, brate, de pripomozi mi ovo, de ono, očekujem isto. To je, ne može, nismo mi kancelarija, nismo mi berza, nismo mi opština, ni banka, nismo šalter. I ako nije porodična atmosfera, onda tu nema studija. To je jedna mašinerija koju moraš uhodati s godinama i ja nikada u planu nisam imao da radim više od dva čovjeka u studiju. Sad imam pored sebe 10 njih i funkcionišemo. Takav princip treba da imamo, da svi imamo tako. Znaš, svako ko bi želio da ima veliki studio, da dobije, poželi ono, joj, da mi se vrati, da radim sam i da radim s kumom, da radim s bratom. Meni su pojedini artisti u studiju familija, krstili su mi djecu. Zato sad ću da se nadovržem do tebe, brate. Zato ja mislim da ne treba da drže studije oni koji nisu tatu artisti i koji nisu ovaj biznis. Bravo, bravo. Čuješ, neko u podcastu mi je rekao da u nekoj zemlji, brate, ne možeš da otvoriš studio za tetoviranje ako nisi artist i ne baviš se tetoviranjem. Ne mogu da se setim ko. Da, zanimaju da uzme pare od tebe, on ne zna kako da radi biznis, zato studio traje mnogo malo i ne znam, ne ide taj sistem tako. Da. Ja
iskren da ti budem, ponosan sam na svih svojih 17 godina studija i jako malo mogu ti nabrojati možda na dve ruke da postoje studija u Evropi s toliko godina rada i nastavit ću bar do 25-30 da ja lično radim. Posao će mi preuzeti niko drugi nego moj sin. Završena priča. Mići će ti reći isto, a na glavu ću se nasaditi da u svojoj zemlji, u svoje udruženje koje imam, čiji sam i osnivač i, što se kaže, direktor, jel? Da se nasadim na glavu da u mojoj zemlji tu studio će moći da otvori samo onaj koji tetovira. Ja prvi neću da otvaram 5 studija, a mogu. Jer ne mogu ja da idem da radim u svih 5. 2 su okej, ali brate, kako ćeš ti da otvoriš 3, 4, 5 studija i da se posvetiš tome? Pa tu studio nije industrija i nije brend, moje mišljenje. Brend je artist, a ne studio. Tako je, brate. Da. Trebaš da budeš dobar artist da bi postigao te dobro ime, da bi napravio nešto svoje. A Gorane, znaš šta mi je najdraže u Beogradu? Sam obnovio neka prijateljstva sa ljudima i koga god sam zovnuo da dođe da radi u mom studiju, velika mu je čast. Đape dragi, jel ti znaš kako to utiče na mene? Ne na moje ego, nego na mene kao osobu, na čovjeka. Znaš, radim neku dobru stvar. E, o tome ti pričam. Znaš, ista je stvar, jedva čekam za vreme godinama, nikad mu nisam došao u studio i nije mi zamjerio. A jedva čekam da mu dođem na konvenciju i u studio. Ne da zaradim pare, nek da radim s prijateljem, da mi nađe klijenta kojeg ćemo zajedno raditi, da, znaš, da osjetim pored svog uhodanog posla onu čar zbog čega radim tetoviranje. Znaš, onu energiju, brate, ajmo, idemo, ajmo spremti motiv, ajmo, znaš, odi vamo, stani, klijent je platno, druže, nekad se znamo tako gadno ponašati prema klijentima, ali jebi ga, tako im je grah pao, zato i imaju bolje tetovaže nego mi. Mislim, evo, imam. Mnogo dobro je. Ubio sam te, brate. uf, ali... Evo, vidiš ti sad ovu malu linijicu, ne znam da li ćete da vidite. Da vi znate koliki je on kompleks imao zbog te linije. Nije radio freehand, druže. Koji kurac mi je trebala ova linija? Jebe mi joj mater, neću da objavim ni sliku. Nemoj ni ti. Vidi, sekundice linije koje je on nešto umislio u tom momentu. Umjetnost. Jebo ja sebe, kakva je to umjetnost, šta je ovo? Kuko mi 2 dana, bog te tvoje. A nemoj da bi ti pokazao to na leđima. Nisam ni završili. Sam to da završao, brate, da ja to... Fino je to, znaš šta, prisjeti se tako nekih stvari. Ja bi tebi, Đape, predložio jednu lijepu stvar. Molio bih te da... svoju komunikaciju produžiš sa artistima koji su radili i sa Mičićem, koji žele da rade, recimo, i neću uzimati sebe u usta, i sa Popinom, i sa Adamom, koji žele da rastu. A mislim da imaš oko da procijeniš koji su to. Čisto da im daš morala malo kroz tvoj podcast, da napreduju malo više, da malo više idu van na konvencije. Nek idu van, rade i tetoviraju, uzmu keš i potroše ga da odu na neke od velikih svjetskih konvencija. To je bio moj trend, to je bio Mičićev trend. Znaš, odemo na kostovanje i ima konvencija u Bejrutu. Ja sam konto da je Bejrut u pički maternoj u Libiji, a Bejrut kod Kicingena na 50 kilometara. Hoću da ti predložim to, a ti vidi. Da, ja sam već imao, brate, isto mlađi, da kažem, artista, brate. Da, vidio sam. I otvoren sam, brate, uvek za svakog kolegu, brate, koji želi da učestvuje, naravno, što da ne. Ti, ali kad... Izvini što te prekidam, brate, završi slovno.
završiti ja s tebe prekinu. Ne, teo sam da kažem, brate, evo kad slušam, brate, ta vaše doživljaje, brate, sa konvencije, druženje, znaš, zato mi se čini da je neka scena, brate, bila manja kao što smo pričali, ali su se ljudi držali. Više je bilo druženje i gledalo se to kao umetnost, znaš. Sad se sve svodi, kao što smo rekli, društvena mreža, brate, marketing. Čak si i rad, kao što sam ti rekao prošli put, nekako stavlja u drugi plan, brate, nego se prave neki smešni na klipovi. Na konvenciju se ne ide u razeru cugati, zajebavati ovo ono. Evo ti ga. Znači, Johnny, Beograd, Mičić i ja. Konvencija Frankfurt, ne znam, 2015. 16. Brate, mi smo mrtvi umorni, ali odradili smo i konvenciju, i sliku. Mičić je tetovirao Black and Grey, nekog futbalera. Ja sam se sabio, završavao neki rukav. Johnny, koji tetovira iz Beograda, nas je pratio konstantno učeći. Čovjek koji tetovira duplo više i od mene i Mičića. I, brate, jebi ga nakon konvencije, skupiš snagu za neke, za jebancije, za ovo, za ono. Znaš? Da li tako bilo, brate? Da, da, sad tako kaže na neki novi artist, brate, treba platiti 400 euro za konvencije, gdje će ti da 400 euro za budu? Da, realno. Da se sve u džep, brate, ma kak je, ne idem na tu konvenciju. Ima Instagram, druže, kupi za 15 dolara blue check i ja izvrlo. Kamo sreće da smo mi plaćali po 400 eura konvencije, sunce ti jebem, Žarko. Ja kredit dizao da odem na konvenciju. Pa da, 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 da. Tako bio da. Budžet, ti zaradimo mesečno toliko, staviš na konvenciju to, 60% trošiš na konvenciju, vrati. Upravo. Kolika je bila, brate, želja da se napreduje, da se vidi nešto, da se nauči, brate? Slučaj me ovako, iskreno da ti kažem, išli smo da učimo, išli smo da radimo, keš nam nikad nije bio prioritet, najiskrenije to kažem, tako, tako. Ali doživljaj spavanja u autu, mijenjanja za volanom, traženja u 2-3 ujutro kad ti pada glava već od puta jer si tetovirao čitav dan, pa traženja hotela, joj, kad se sjetim, ne znam ko je bio iz tvog studija. To su te neke stvari. Oslo! Oslo 2014. Brate. Oslo, brate, da, da. To su te stvari gdje se na konvenciju išlo artista sa artistom, a ne artista da vuče klijenta da ga tetovira džaba, pa pocijenjuješ sam sebe, jebote, vučeš nekog na konvenciju i tetoviraš ga džaba da bi, ček, da izoštri, stani. E, o tom spavanju pričam, taj neko je, gledaj ga, polomljen, jebote. Polomljen u autu spava, to je slikano u 2-3 ujutro kad smo ispušili u onih par hotela gdje nismo, nemaš gdje da spavaš. Brate, volko smo bili blizu pa da spavamo u kolima. A sutradan moraš ići na konvenciju. Razumiješ? Malo mi je žalosno traženje modela i tetoviranja za special price i ovo ono. Da, special price, ali veća nego u studiju. Jebote, artisti, krenite, cijenite sami sebe malo više. Jesam li u pravu, Mičiću? Nisi, sve si u pravu, brate, ne znam što da kažem, malo iskreno. Znaš, malo mi je puno tog čutanja, zanovjetanja. Ne mogu više, majke, meni ljudi pada na pamet da krenem dnevno minut pa da snimim video i da kažem sve što mi je na duši vezano za tetoviranje. Ali bojim se, zamrzit će me svi, jebote, ti to. Ne znam. Evo još, se brate, dosta. A jebi ga. Ja sad kad vam rekao da ja ustajem i hranim dijete i pričam sa vama o tetoviranju, ne bi ovaj podcast je propustio, nema šanse. Ček da mu dam za ovdje. Kaži čikama čao. Ćao. Opa. Ajde, mašim. Neće da vam reći, pa ružni ste, jebi ga. Kažem ti, meni su neka najljepša iskustva u tetoviranju vezana za Mičića.
zbog hrpe kilometara. Isto tako imam par jako lijepih iskustava, recimo sa Markom Stamenkovićem. Žao mi je što Ivan Ekser digo nos na sve ljude oko sebe. Mislim da je dobar majstor, jako, jako dobar, jako kvalitetan. Nek se naljuti još više na mene, pošto je ljut, ne znam iz kog razloga. Ali žalosno je, ljudi moji, da se to dešava na jednom malom Balkanu koji je jako mala, koji je pun toliko talentovanih ljudi, toliko talentovanih momaka koji daju sve od sebe da dođu do svog sna. Daću primjer sebe, daću primjer Gorana, daću naravno primjer Adama koji želi da je u Americi, daću primjer Popina, sretan ti rođendan Pope, koji je jakim trudom i zalaganjem došao na level, opet kažem, uz koga, uz svu tu ekipu, sve te ljude s kojima je bio u komunikaciji i odroje leđa, pomogao mu je tatko, supplier. Hoću da podvučemo tu stvar da su nam supplieri jako važni. Bilo bi jako lijepo ako nisi radio podcast da odradiš podcasti sa supplierima, da se ljudima otvore oči. Ti si u Evropi, znaš pravila, mi smo u zadnjem šupku Evrope, pa se borimo. I meni kad neko kaže, ne mogu ja, brate, ja tetoviram u Srbiji, ja tetoviram u Makedoniji, ja tetoviram u Crnoj Gori, ja tetoviram u šupku od Evrope, u jebenoj Bosni i Hercegovini, Republici Srpskoj, pa sam napravio nešto. I da mi neko kaže, ne može se, ma može se sve, brate, samo treba dati puno jaja, puno energije, puno truda, leđa, da se neke stvari napravi. I da, sad nam je lako, jebe nam se, znaš. Ja imam saradnju. Jesi čuo? Ja imam saradnju s ovim, s onim, Mičić ima saradnju sa ovim, sa onim. Pa nije nam to niko dao, jebote. To smo zaslužili. Tako? Sjećam se kad smo se upoznali, ja i ti, da li beše Ljubljana ili beše, ne sjećam se baš. Mislim, u Ljubljani nam je bilo prvo druženje kad si došao i to da, sve. Da, i organizatori slovenačkih konvencija. Znači, strašna ekipa koja se bori godinama već i koja to radi na vrhunskom levelu. Šta da, si ti odi? Hteo sam, sećam se kad sam otišao, krenuli smo sa Ljubljana, se družimo, pijed i mi je rekao kao, aj dođi ti kod mene do studio, baš ono što si pričao pre sad. Dođi se kao i sad svim artista koji si pozvao kod tebe iz Beograda, iz ovo i zono. Otišao ja kod Pedija prvi put, ja i Pedis samo na zdravo, na jedno drugo. Znači, mogu da kažem da mi nije bio ovaj Pedi koji sedi ovde na računaru preko puta mene, ja ne bi bio to što sam danas. Mislim, on mi pomogao, ja sam samo radio i zaslužio sve to. Sećaš se kad si se javio na Havara, na Aeroning? Ja to neću nikad zaustaviti, kao imam jedan talentovan klinac. Brate, da nisi hteo da pomogneš, ne bi si mi ni pomogao, kapiraš? Da. U tome se i radi. Hvala. Bilo drugo pitanje, drugo bilo sve, brate, i mislim da treba se poštuju artisti jednom mišlju. Pričao sam ti to. Pa onda se sve promenilo i došla karma, pa ja sam te pozvao u Oslo, pa mi smo se sve, kapiraš to sve kako je išlo, brate, da napredujemo zajedno. Jeste tako i to su ti momenti, Đape, o kojima sam ti pričao. Ovo sam doživio sad i prije 15 dana. I evo, srce mi je puno ko Rusija. Nije ovo ni lažna neka ispovijest ili zajebancija. Kopuz koji je kod mene radio 6 godina, koji nije znao Badanacitaniča Glišu, na tako lijep način mi je dao do znanja da želi svoju neku novu priču, otvara svoj studio, napušta moj, ja ponosan iz razloga što mi je pružio ruku i rekao Pedi hvala. Sad sam nakon 15-20 dana doživio da mi to kaže Mičić, a prije nešto smo krenuli u podcast online,
šta ti znači prijateljstvo. Meni puno znači, brate, ona tvoja radost u Briselu, kad sam ja ostao zbunjen, kad su mene prozvali za... Kad je Pančo bio drugi, Levgen treći, ja uzeo prvo mjesto, gdje sam digao ruke, ja sam krenuo već sa koferom, jel sjećaš tog? Tad sam bio u kurcu od života i od svega i od posla. Mičić je bio taj koji me digao, izdigao na level nakon tog da zapnem kao nikad u životu. E, brate, hvala ti sad. Od srca ti hvala na tome. To je karma i bumerang, brate, ja to kažem. E, upravo to. Fucking karma is a bitch. Ja tako osjećao, brate, kad sam uzeo Detroit Best of Show. I pomislio sam na ono, a okrenem se iza i nemam niko, brate. Tam je, nemaš s kim da podijeliš tu radost. Kažem, ću kurac ja ovdje sam, druže moj. Da, da, da. Iskreno, brate, šta ti kažem? Jebo ti ispade ovo neki emotivni podcast u pičku. Da, da, ispovest, da. ali, Đape, kažem ti, to su stvari gdje sam ti ja rekao da radiš veliku stvar. Znaš, zajebancija, ta koju ti radiš je ekstra. A kada bi se hrpa artista ugledala na jednog malog Mičića i još manjeg Pedija, ja mislim da bi nam svima bilo bolje. Slažem se, brat. Na brdovitu Balkanu. Jednim drugima, brate, i to je to. Toliko ću da kažem samo vreme. I Pedija isto. Upravo tako. Isto i pop. Smo pričali nekoliko puta i on radi isto, sad sam im pomogao za oko igala i oko sve, mislim da su zahvalni, mislim da idemo sve zajedno dalje i to je to. Tako i treba, brate, to su super stvari, brate, što se konačno dešava nešto pozitivno i nešto na bolje se menja, brate. Ja ću vam samo reći, ako istrajemo svi u tome što radimo, ti svoj posao, Mičić svoj, ja svoj, i ako budemo pričali da radimo isti posao, da je to sve ovo, da se vrtimo u krug, da je to naš posao. Mislim da scena na brdovitom Balkanu može da bude nešto mnogo dobro, pozitivno, da budemo primjer svima u svijetu. Slažem se, brate. Malo više prijateljstva, brate. Ne malo, puno više. Pa dobro, da. Pa evo, malo prije si pomenuo kopu za brate. Ti, znači, po našem običaju bi trebalo da mu se usereš u život sad, brate. Jeste, da pričaš za njega, mamu, brate. Zajebo me, on je ovakav, on je ovakav, on. Znaš. Ne, brate. Došao je čovjek koji je profesionalni muzičar u rock'n'rollu. Neće svira svadbe narodnjake, ne može da živi od rock'n'rolla. Ali nije došao kod mene prije 7 godina zbog para. Došao je da nauči tetoviranje, da ima slobodnog vremena, sjeo, naučio sam ga. Sve što je napravio, nisam mu ja dao. Ja sam ga usmjerio, sam je napravio. Brate, u mom si gradu, hoćeš studio, pa pomoću ti. Ima klijentele za sve. Evo. Naravno, brate, naravno. Razumiješ me i mislim da je to najispravnija i najnormalnija priča, jer čovjek mi je pružio ruku, rekao mi hvala. Prvi je. A ima vas puno koji mi niste ni rekli hvala, ali ne zamjeram vam. Prvi je koji mi je dao ruku i rekao hvala ti. To je ono što tražim, jer ove riječi od Korana, brate moj, ja ne znam kako ću spavati večeras. Dođem, brate, se zagrlim. Dođi da te poljubim. Ne, ali stvarno to treba ići na taj nivo. I svi koji misle da su zajebali mene ili Korana, nisu zajebali sebe. Sebe su se zajebali. Svima sam pomogao, svima sam dao koliko sam mogao. Max, brati, na kraj ne valjamo. Da? Ne valjam ni ja, zato te volim. Volim i tebe, Đape, ajde. Volim i ja vas, brate. Ne. Gdje mi je ona pederska zastava da je raširim? Ovo je bilo no homo, e. Pedi, ajde dalje. Ti si probao, brate, s ovim bezbolnim tetoviranjem. Šta mislite o tome, brate?
Mislim da je savršena stvar, mislim da nije za svakoga, mislim da, da puno toga tetoviranje u skladu sa medicinom. Ganga je napravio čudo s tim, mi ga kopiramo svi, skidamo kapu. Da, mislim da je to jako, jako dobra, pozitivna stvar i odmah da podvučem crtu, nije za svakoga i ne može to ni svako da radi. Ja krenem isto sad u skopu s istom pričom, neću da otkrivam ništa dok ne postavim na social media, pa vidite sve uskoro to, mislim da je za nedelju dana već u svega to. Zanimljiva je stvar, skroz, brate. Nije to samo naći klijenta. Znaš koliko sam anestezijologa pričao, znaš koliko sam klinika bio, tražim ono najbolje, nije za jebancija. Da. Skoro sam vidio, nije bitno ni ko, ni kad, ni gdje, ali vidio sam na social networku kao, mi smo prvi tattoo studio koji ima anesteziju u studiju. Anestezija u studiju nema šanse. Anestezija se radi u bolnici, u operacionoj sali. Ne radimo je mi, radi anestezijolozi. Nije zajebancija, velika je stvar u pitanju. Mi smo samo jedan mali segment koji ubaci čovjeku tintu pod kožu, a doktori su ti koji ga održavaju, intubiraju i bude isto tako. I imaš više vrsta anestezije, imaš... Ja sam spao. Bio sam na operaciju, nešto sam vadio kilo, tako da sve sam osjetio to kako ide. Zašto sam ja to radio na sebi? Upravo iz razloga da vidim šta je to. Da vidim kako ću reagovati pri uspavljivanju, pri buđenju. Da vidim hoće li biti nus pojava. Jer mislim da je to jedini način da ja nekom svom klijentu kojeg će uspavati, da ga mi, ja ili kompletna moja ekipa tetovira, da mu iz prve ruke mogu prenijeti svoje utiske o svemu tome i bez kvalitetnih doktora, bez kvalitetne operacione sale, ne kvazi sale, nema tetoviranja pod anestezijom. I nema tetoviranja pod anestezijom u tattoo studiju. Da, definitivno nije zezanje, brate. Apsolutno nije zezanje. Jedina... Doktor... klinika treba ozbiljno sve za da bi se to radilo. I ozbiljne pare, brate, je to. Znači, moram da kažemo da... Evo, super. Nije zeban. Iskoristit ću to. Hoćeš VIP tretman da te ne boli, da te probude, da ti sestrice, ne znam, nakon buđenja titraju muda, morat ćeš da platiš. I to puno. Da. I to je to. To je priča o anesteziji. Brate, recite mi, šta mislite, da li su se ljudi na Balkanu rasvestili malo, brate, pa da se ne vode više, gde jeftinije tetovaže idu tamo ili već, brate, mogu da prepoznaju koji je kvalitetan artist, da taj rad vredi? Mislim da smo sami krivi za to. Ja sam kriv za to, brate, pošto smo krenuli da radimo previše seminara o tetoviranju. Mislim da nismo trebali da radimo seminare o tetoviranju, pošto smo puno ljudi obučili da se tetoviraju i koji nisu ni bili ni umjetnici, ni išli od toga. I bukvalno tetoviranje je postalo kako u barber shopovima da budu. Na svaki čašak imaš da tu studio. Kapiraš? Da svako nauči od deme da tetovira i onda normalno kreće kako što i pred 5 godina pala Nemačka. Cijela Nemačka pala zbog to. Svi su krenuli da radi tu seminari, da idu novi ljudi, otvorili su se 200.000 šopova, te ljudi koji su bili kod tebe na seminar, prošla priča, ja, Goran Mičić, sam učio sa Goranom, mislim sad se stavljam ja, pošto ja i Pedi smo krenuli prvi na Balkanu da dajemo seminar. Možda nam je bila greška, možda u to vreme nije nam bila greška, bili smo opet neki prvi u trendovima. Nije nam bila greška jer smo birali smo ko će nam doći na seminar. Okej, ti ljudi su ostali baš... Ja nisam prihvatio sve ljude, ja sam prihvatio, čini mi se, najmanji broj ljudi. Što se tiče cijene, doživljavam svaki dan da mi ljudi kažu da sam skup. Ja ga izbacim iz studija. Zanima me, skup sam, da.
ja ga izbacim iz studija. Brate, ispod 600-700 eura ne želim da ti to bira. Ne želim. Više čem pričam u stopu. Što se tiče tog, naravno, kvalitet dolazi uz to sve. Ljudi su shvatili to. Doživio sam isto tako da, što mi je jako krivo, da ljudi pričaju da sam puno skup. Neću više ni komentarisati. Nek sam skup. Ako Bog da, bit ću još skuplji. Pa da, vrat. Cenim svoj posao, cenim svoj kako radim. Nisam da nema što. Da. Pa tako i treba. Ovo je bila priča i za poreske obveznike. Ja bih volio da svi javno kažu i da ne seru o cijenama. Razumiješ me? Znači, doživio sam x puta, ovaj mi priča, brate, dobar je artist, sve super, sve pet, on se bori za posao tako što skida cijenu. Druže, nemoj me zajebavati, sam sebi skačeš u... Treba, brate, da skida cijenu. Razmislim ovako, treba i da skine cijenu, brate. Ne može da se uporedi kao nas da ima cijenu. Naravno, naravno, ne, nisi me razumio, on je na nivou... Ne znam, na nivou, kako bi ti rekao sad, dobar je majstor, živi u zapizdini i ima jako malu cijenu. I samim tim utiče na sve druge da budu još jeftiniji nego on zbog situacije u zemlji, zbog platežne moći, zbog ovoga, zbog onoga. A plaća istu cijenu opreme kao ti, kao ja. A gdje ti je računica jebo? Tvoj setup je koji i moj. Dobijaš sve džaba. To nije džaba, mi smo to zaslužili. Moj setup, početak za jebenu tačku je 50 eura. Da. I... Kako je toliko početak? A razumiješ, šta da pričamo više? Mislim da bi svi trebali da imaju ujednačenu cijenu, to je san, to je utopija koja se nikad neće desiti iz razloga zato što bi onda isplivo kvalitet. Znaš, i to kupanje ljudi na Instagramu, filteri, AI, inteligencija i ovo je ono. Doživio sam neki dan da mi je neko komentarisao Gavrila Principa jer sam ga provukao kroz Remini. Čisto da odradim čovjeku tetovažu. Znaš, i žena mi je rekla kao vid kako ti je neko komentarisao da nije bani nalik. I meni je drago. Neko bi izbrisao taj komentar. Me ne pada na pamet. Pa sam krenuo dobijati poruke. Hoćemo ga banovati, hoćemo ovo, hoćemo ono. To su lijepe stvari da ispliva kvalitet. Ta priča, sine, nešto. Da, pobjegao ti voz. Pobjegao im je voz. A jel nije tako? Brate, vidio sam rukav što ste radili ti i Gavrić u razeru. Da. Mi razumijemo, ono je rukav od 6-7-8 hiljada eura. I treba da bude toliko. I naplatili smo toliko, brate. Ali, brate, to i treba da bude toliko, da ti kažem. Jel me razumijem? Jebote, Tito, dođe mi čovjek u... Louis Vuitton majici koja je 1500 dolara i cijenka se za moj termin. Mršu, maternu, izađi mi iz studija. Bol. Pa sjećaš se, Mičiću, kad smo pričali sa hrpom makedonskih artista koji su kukali da pobjegnu iz Makedonije, da ne tetoviraju u Makedoniji, jer sam se ja susreo kako u BiH nema niko osim brata Cobera koji postoji 20 i kusur godina, Ziksa koji je ostao u tetoviranju, u svemu ostalom. Nije mi jasno kako ljudi ne mogu da prevagnu da ovaj posao nije posao, da je posao, ja se poredim sa zanatlijom. Jer umjetnost je neka vrsta i zanata.
I kad mi neko kaže ne može se postići, džape, nije da ti pričam nakon tovranja nešto mala sredina, ovo ono, nego ti hoću reći, brate, kad se zapne, sve se može, da si u Tunguzi, da su pički materno. Ti si tu isto i bez porodice i bez djece i bez ovoga, bez onoga, boriš se trbuhom za kruhom, ideš, radiš. Ali kad si mi rekao privatno, boriš se za motiv, boriš se za sliku, boriš se za ovo, da. Niko ne vidi u toj cijeni tvojeg termina da ti tu nemaš ženu, da ti djeca nisu tu, da se odricanja su takva. Što Mičić nije u Detroitu, što Mičić nije u Evropi, što Pedi nije u, ne znam, Bangladešu, u pički materno. Brate moj... Imamo porodicu, radimo svoj život ovde, super nam je, ništa nam ne hvali. Srećni smo, brate, da zaradiš malo manje. Na kraj dana opet se ne radi zbog para. Tako je, brate. Pa ja mislim da ko radi zbog para, brate, ne opstaje dugo. To smo čuli već milion puta, to ispade jebote kao kliše neki. Pa jeste. A umjetnost je jebote, umjetnost je. Jebote, pa Gaudi je bio mrtav pa na cesti 3 dana, dok ga nisu našli. Nije imao šta da jede, gdje da spava jebote. I nije stvarao umjetnost zbog para, nego zbog svoje vizije. Tako je, brate. Ako nemaš viziju, ti ne možeš biti ni umjetnik, ne možeš biti tu artista. Pričao sam ti. Tu majstor je majstor, a artista je drugo nešto. Totalno drugačiji level. Mislim da smo rekli sve što treba i sve što ne treba. A brate, šta bi preporučili evo, ljudima, brate, koji žele da otvore svoj studio? Koliko je zapravo teško, brate? Nek dođu kod moji da rade u mojim, brate. Ja im ne bi preporučio da otvaraju velik studio, neko otvore regularan studio, nađu nekoga od povjerenja da im zakazuje termine, da ima lijep pristup s klijentima i da pokušaju naći prijatelja s kojim bi da radi. Ili da se nađu dva artista ako mogu da funkcionišu. Da uđu u posao bez ega, da uđu u posao srcem, a ne novčanikom. Slažem se sa tebi. A šta biste, brate, promenili u tatu industriji da možete trenutno? Ego, ne možeš mijenjati, šta bi mijenjao? Promijenio bi zakone, promijenio bi, uveo bi svoje zanimanje u mnogo rigorozniji proces dolaska uopšte do papira za otvaranje studija. I šta bi još promijenio? To ima sve, Pedi, ali nema kod nas. Ne bi mijenio ništa je, u suštini da. Teško pitanje, jebi se. Jeste malo, brate, ali slažem se sa tom, brate. Mislim da bi bilo bolje kad bi se regulisali ti zakoni, brate. Isto je po pitanju nabavke opreme, kao što sam ti rekao da ovde, brate, da ne može studio da otvori bilo ko, kao što se, na primjer, otvaraju inostranstvo, brate, neko otvori studio, otvori lanac studija, brate, a nema veze s tetoviranjem, samo da bi pravio kintu, znaš. I onda tu uđe u glavu artistima. Znaš šta? Što mi nismo doktori? Zato, brate, što nisam sjeo, zagrio stolicu, školovao se 20 godina. Nego sam leđa slikao, crtao, doživio svoj posao u svakom segmentu i postao to što sam postao. E, kad bi uveli neka pravila kako se kroz šta sve neko mora da prođe i ne može svako biti tatu artista. Ne može svako biti tetovirač, ajmo ga nazvat tako. Ko što svako nije inženjer, astronaut, fizičar, doktor, da se prođe
neki osnovni proces. Mislim da je vrijeme, jer tu industrija pravi ogromne novce, suplajeri su velike kompanije koje okreću ogromne svote novca, plaćaju ogromne poreze, a nikom nije palo na pamet da investira u nekakvu instituciju koja bi donosila pravila, ne moraju to biti zakoni. Njemci imaju DOT i samo Njemci imaju DOT, ti to Mičić znaš. Zato su i boje da se vratim na priču, nisu prošli kao što su prošli. Upravo to, pametni ljudi uvode pravila. Zato sam rekao, zbog nekih pojedinaca nisu prošle neke stvari. Nisam htio da kažem ko, brat. Da. Pazi, otvaramo i Pandorinu kutiju s tom temom, mislim, ali stvarno mislim i to što Mičić kaže, greške su seminari za sve. Greške. Znači, seminar da primiš sve ljude, da ga ne pitaš, daj mi portfolio, pošalji portfolio. Gradiraj taj seminar, gradiraj to, jer uzimanje para na seminarima finisno po novci. Ali, brate, onda ne znaš ti da li će svako ko je sa tvog seminara, ko ti je platio seminar, da li će on tetoviranje da predstavlja u svjetlu kakvom si mu ga ti predstavio, ili će ga raditi samo zbog para, da krlja, zadovoljit će se s nekim malim levelom. I to je to. Ja sam ponosan na sve te ljude i na Stritofa i huligana iz Ptuja, na svih 14 ljudi koje sam zvao koji su došli na moj seminar, jer smo ih probrali. Konkretno i ti i ja, je li tako bilo? Stritova, David, koliko napredovao, brate, bravo, svakom. Aleš je... To su tako lijepe stvari i to su ljudi koji su se zadali, polaznici mog seminara. Svi danas imaju studio, svi su nešto napravili, svi su narasli poprilično, jer sam odradio klasifikaciju. Brate, recite mi za kraj koje su vam planovi za budućnost? Vidjet ćeš, brate, to ne možda ti kaš. Ako Bog da, prekinuo si me, ako Bog da nas kopiraju u narednih 5-10 godina da bi nam svima bilo bolje. To ti je moj plan, a biznis planovi se ne otkrivaju nikom. Slažem se, brate, slažem se. Biće puno zanimljivih stvari i čekajte nešto baš. Vidjet ćete što radim. Ja bih svima preporučio da nam se... Da se ne tetovirate, nemoj da budete ludi, brate, ne trebamo... Ne, nego šta za kraj, spustite ego svi i dajte ljudi, jer zajedno smo jači, pa kakvi god da smo, i da se ne gledaju ljudi po tome kakav je ko majstor, nego kakav je ko čovjek i koliko je ko zadro za ovu industriju koju smo svi mi zajedno doveli na ovaj level na kojem smo sad. Eto, to bi ja rekao. Brate, i Ljope, si ti još, tamo si još, kad se vraćaš na ovom dolu? U Švedskoj sam. Pa tu sam, brate, za sad skoro 5 godina. E, pusti se za 2 nedelje u Skopju na konvenciju, da vidiš u čemu se radi. Ako imaš vremena, dobro. To će da bude bomba, brate. Brate, eto, ja ti nudim mjesto u kolima, doću po tebe u Beograd i vodim te dole. Eto. Tata, ko je? To je Đape. Ti ko si, kako se zoveš? Matej. Kako se zoveš? Goran? Daj im jednu pusu. Eto vam pusa za kraj. Ajde, bliž tamo sad. Ljudi, hvala vam još jednom što ste se odazvali pozivu, brat. Hvala tebi na ovome svemu. Gorane, hvala ti na iskrenosti. Volite, brat, i volite tvoj prijatelj. To je to, brate, moj, isto i ja vas. Tako da vidimo se u Skopju za 2 vikenda.
Pozdravljaju.